Tu sam ja. Jeste ljudi, dobrodošli još jednu epizodu. Gledaj, mene neće početi sa snimanjem. Epizodu. Ajmo, počinjemo Minecraft. Gledaj ovaj. Epizodu, šta hoćeš, šta? Svašta. Čekaj ovo da pretvorim ovo u drvence. Šta Ti da koristiš pretvoriš? čit? Čekaj sam Ko koristi čit, bre? Tigre. Ja koristim čit. Mihajlo koristi čit. Laže pizza. On koristio malo pre čit kad smo snimali. Ma nema. Ljudi, meni se sve zbagalo. A nek ti se zbaga, baš me briga. Ja moram isključiti telefon pa ga upalim. Dođi mu. Ja imam... Dođi mu. Daj mi sekiricu. Sekiricu, Meni neće prestati. mačić i krampić. Ja imam ovo, eto. Idemo! Gdje krava nestane? Ono, 3. Lepe. Brate, imam 4 mesa. Ko zna da pravi kuću? Znam ja sad. Znaš kako sam ekstra kuću napravio? Ko to pusti? O, ne. Ja. Upalilo se. Ja šta napravi? Ko, ja? Da ti. Nema da mi pokupljaš moja drva. Pokupljaj mi drva, majmune. Kako sam puškina? Nemoj. Ima da se poubijamo, imam 2 srca. Ja imam meso, 6 mesa. Nemojte da se bijete više. Pa ovaj se bije. Malo da napravim bar malo kuću. Vidi, kućica mala. Nemoj da praviš kuću. Ukopaj se za početak u zemlju. Bebe, koja kopanje. Izvinjavam se, stvarno. Znaš bre, pretvori ovo u drva i pravi kućicu. Kod ga da bi stavio crafting table, majmun. Kada da bi stavio crafting table. Vidu se. A? Vidu se. Neka stoji tu. Znaš bre. Ne draj crafting table. Meni se ovo skroz Ko bre dira? Nemoj da me diraš dok kopam drvence. Ljudi, meni se ovo skroz zabagovalo. Zakovalo. Savi se nešto zabugovalo. Zabagovalo. Kupi telefon. Tomu novo telefonče. Aj begaj. Pa pravi kuću! Maš! Maš tamo! Drži. Ženo, nemoj me dirati. Godi ga. A gdje su vrata, care? Carice. Kako ste vi pametni čovječe? Čekaj, pusti da iskopam sa Gledaj. moje ex. Ljudi, ja moram da... Oj, bre, Luka, ne znaš. Ne! Luka! Te prebijem! Bere! Tamo, majmune. Tako, bre. Jelence, prasence. Gledaj ga ovaj gdje kopa u zemlju. Šta će se kopa unutra, maš sad? Evo, X. Nemoj. Ko otvara vrata, bre? Ćao! Nemoj. Crafting table. Evo tak. Evo ti. Crži crafting table. Šta nemoj? Ćao. Baš. Evo tak. Ovo je naš ugalj. Ko? Luka. Čujem XP. Ja čujem ga i ja. Luka, si našao? Šta? Ugalj. Ugalj. Ne. A kako onda XP se čuje? Pa čuje se u tvoju glavu. A? Čuje se možda u tvoju glavu. Si našao? Evo ga ugalj. Našao. Jedan. A, to je samo kad se lomi blok. Ono. Kad izađe. Da ljudi morali smo da smanjimo to na... Ma ne rasveta. Ajde. Ja uskoro Ugalj. Šta sam rekao da... Mi smo ti sa druge strane na livadu samo. Ja dobijem ništa. Ladno. Lano? A toplo? Nije. I ja počinjem. Ajde uđi kod nas. Pa jer te... 4 minute, znaš? A? Traje epizod. Pa da. 5, meni 5. Jebote koliko si našao tu ugalj.
Joj, treba mi... Pozdrav ljudi, ja sam Sava. Pozdrav ljudi, ja sam Sava. Pozdrav ljudi, ja sam Sava, morao sam iz početka. Danas ćemo igrati Minecraft na našim Androidima. Da, pretpostavljam govorim s Androidima dosta da si Sava. Na našim Android telefonima. Nije Android. Android. Moj nije Android. Jeste. Ivan, ovo je Android. A nije Pa svi, ajde, dobro. Ne laž, ja sam Kiev, brate. Ruda! Ruda čega? Ne kopajte to, ne kopajte to. Ruda čega? Metala. On kaže ruda, otkud ja znam koja? Ruda. Ruda. Da vidim da li ima nešto ovdje kad se okrenem Meni pa se ću sve Pikachu. zbagovalo. Zbagalo bi... Bagalo. Nema ovdje ništa, samo šljunak. 3. Treba Inače, izvinjavam se što igramo ovako početnički, to jest što snimamo. Šta mi ovo piše? Evo, ušao sam. Game. Ali ja se izvinjavam mnogo. Sad trebam još krov da napravim na kućicu. I da, neću Evo sam, snimati... Savo, evo sam. Dobro. Evo sam tu iza tebe, evo sam. Dobro. Dalje, znači neću gledaj kako snimati... piše. Jebaću. Baću vas, će vam bude lepo. Inače, neću snimati igrice na kompjuteru, zato što sam zaboravio e-mail i šifru od mog kanala. Od tvoj kanala? Od majnih kanale. Beži bre. Ovako koška ko noju, pizdu mater. Evo ga, pretvore sam to. Jebaću ga, neću vam tam da... Uđite unutra. O, gdje ćeš bre, gdje ulaziš Ko je tamo? dobro kuća. Ajde, uđite unutra. Gdje je unutra? Nemoj Luka, ubit ćeš me. Gledaj oni, gdje ušli? Znaš koliko srca mi je ostalo, još 1,5. Ne te bijem, kudalo? Ja sam dole kod tebe. Ja pravim kućicu. Sad kako će izađemo ljudi? Kao denem, kako ću ti pa... A kako će izađemo odavde? Ja šta da vam radim, imate valjda treba. Ja nemam ništa. Šta da vam radim? Pikakse. Pikakse, a sram. Ovaj Johnny. Skupite i mene, brate, za pikiks. Skupite pikiks. Pikiks. Da, pikiks. Siđi dole imaš Irona. Ja moram da izađem. Ko, ja? Da, ti. Iz igrice pa da se... S čim ubovi bre, na moj svet, sve Da dobro. pada mrak. A jok, ne pada! Jest, pao. Pao je mrak. Ajde bre, ti šta radiš? Ko? Ko, ja? Savo, šta radiš ti u moju pečnicu? Gdje? Što ja ću u moju pečicu? A ne mogu vanu peć da otvorim. Ja ne mogu se mrdnem. Vidi, Mihajlo. Šta da ti radim? Nemoj me biješ. Ti udaraš peć, budalo. Baga. Ajmo te dole bak, da vam osvetljeno. Baga, sedite do koje. Pazi Mihajlo kod mene. Edo. Ja Mihajlo. Ne. Luka, aj se mrdni malo. Ajde dole idi. A lažete! Maš, Evo ga. majmuni jedni majmunski. Nemoj! A ona smije! Ja gledam ko je bre ovo? Šta ovo? Ja mi se umio samo od turičkog pada. Jebate. Luka. Oj, Lukac. Nemoj da se me dignu sad kad idem dole. I dobro, nije to bilo. Ljudi, hoće neko da mi baci kraj. Ovdje ima... Ovo je video obavezno ubaciti. Ovdje ima dupe baklje. Subscribe. Ćao. Ovdje ima baklje dupe moje. Ljudi, hoće mi da neke stvari. Nemam ništa. Ne može uglavnom da mi... Kako maj gore? Majok. Ovo ide na YouTube. Ubi me, majmune, ubi O, ne me. smijem da siđem. Ubi me. Ko ja? Ma ti! A dobro, ti Malo si. da zamezimo. Ja moram da izbacim ovo na YouTube. Malo meze. Izvinite što su ovako propast epizode.
Ali ja nisam ništa kriv. Samo, daj mi neke blokove. Ja nemam ništa. To su krivi ovi genijalci ovdje. A dan je napolja. A, dan. A kako da se ubijem sad? Dan sa crno nebo. Kako da se ubijem sad? Bomba! Pikio. Ne može to na ovaj. Ajme. O, ko me ubija? Ja. A dobro, ubij me. Da ti pripomognem. A kako meni je sve crno, brate? Ne. Leset mi jedi koga sam. Baš A bolje. kako mi je sve crno? Hvala za sekiru i za mač. Imaš tu i kramp. Gdje? Nema ga. Ima dva krampa. Više ne Nema. Ima. snimate još? Da. Snimamo. Posle ne možemo vam se izbaciti na YouTube toliko kada. Ko kaže? Može. Meni može. Možda tebi na neće. Kako da? Znaš zašto ti neće? Samo kod tebe svetlo, brate, ja kad upadnem tu meni. Zato što imaš slab internet. Nije tačno. Pa ga ovaj jebaću. Lažeš da imam slabin. Ovaj je ušao u kreativnost. Ko ja? O, izvini. Nisam teo, Luka. Kako se ulazi u opcije, beše? Gdje se ulazi u opcije? Ideš na tu Majmuni. streljacu. A? Zašto tako je pohranio? Čujem. Kako se ulazi u opcije, maš? Evo ga tamo Luka, sad ću te sad čekam da te ubije malo. Nema. Ljudi, možda neko baci neki blok. Može! Evo ja ću da ti bacim. Sad ću ja da ti bacim. Samo da iskopam pesak, nemoj! Ajde, ne na glavu da mi baciš. Kome to ubija? Luka. Luka! Pauk te bio. Lažeš ti si me bio. Hoćete da mi bacite neke blokove da se popnem? Hoćemo kuvac. Da, ja gledajte gdje sam. A pa mene ne pada pauk! Genije. Marš tamo pauk mutavi. Marš! Pa skopa imaš kramp. Imaš stone, imaš kramp. Jol mi baguje. Baš brate ruku nju jedan. Ubio sam pauka i to sa ruku. Hoćeš blokove? Discord from server. Hoćeš blokove samo? Neću. Ko me bije? Luka! Lukac! Ne me bije. A nemojte bre. Ajde lepo da snimamo. Glupirate se tu. Luka! Dođu vam sada ti jebemo na nju. Imam još jedno i posle tepa. Si postavio konju jednu, ja nemam zemlju. Ludak, ja nemam zemlju, odakle mi zemlja. Sad si propao! Propao ko Grčka. Mene ljudi zašto iz Minecrafta? I meni! Meni? Ti si bio mrtav! Ljudi, to bi bilo to od ove propale epizode. Ja se stvarno izvinjavam za sve ovo. I vidimo se u nekom sljedećem. Ćao! Što se smijete? I poz!